Уснила я дубок санат, саку сова рада, а се своме милом драгом наручу яда, а се своме милом драгом наручу яда. Ću vodu, a ti kore neki izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti kore neki izniknu mladi. Zdravo. Kako se zoveš? Lena. Kako lepo pevaš. Ko te? Hvala. Da ideš u školu, odakle si? Da, prvi razred. Ovde ideš u školu? Ne, u Pirotu, u Svetu Savu. Pa ti predivno pevaš, ko te učio da pevaš? Mnogi profesori, profesorke. Imam ih puno, ne mogu sad da nabrajam. Jesi do sad pevala negde? Da, pevala sam. E, pevaš u školi, u nekom programu, kad imate... Dođi ovde muzika, dođi sunce moje. Dođi da te ja čujem. Ti si prelepo dete. Ko te učio da pevaš? Ko te? Jedna Silvija, profesor Marijan, profesor Saša, sad me uči profesorka Jelena i Bisa. Kad porasteš, šta hoćeš da budeš? Pevačica. A šta pevaš, sunce moje, ova pesma? Šta voliš? Koje pesme voliš? Narodne, stare srpske pesme. Stare narodne, bravo. Odlično. Nisi mi rekla kako se zoveš. Ja sam Čikaneš. Lena. Ljubim te puno. Pevaj, samo pevaj i budi dobro. Odličan si đak. Kako ti se zovu mama i tata? Sandra. Evo je mama, bravo mama. Na koga ona peva tako lepo? Na tatu? To je njen dar od Boga. To je naš dar od Boga. A tata ko je? Igor. Vi ste tata. Pa, odakle vam ta ideja? Kad ste vi primetili da ona peva lepo? Od malena. Od malena? Od malena, da. Koju si prvu pesmu naučila da pevaš? Prvo sam učila dečje pesme. Ajde da čuje malo. Bravo, bravo da te ljubim ponovo. Ko ti frizuru napravio? Jedan frizer, Damica. Frizerka, mama, bravo pa. Odlično, ćao. Ćao. Ima novoj beli set, obavo devojče od Makedonče. Od Makedonije.